zove mene. Franco Tran, leti za Milano Berman. To je moj prijatelj iz Kolumbije. Say hello. Hello. Eto, baš iz Kolumbije, inače blizak rođak sa Pablo Escobar. Jako su dobri, kaže. Sad on nosi 3 komada, ja nosim 6 komada, pošto sam gabaritni futbol. Ovo, šalo na stranu. Mala poruka. A vrlo dobro namer. Čuli ste za jeftine avio kompanije. Oni su u pravom smislu jeftini. Znači, 5. Ali karte nisu jeftine. A usluga im je odvrat. A organizacija katastrofalna. Zato, ako želite dobro da se iznervirate, mnogo para potrošite. I da za uzvrat ne dobijete ništa, sem odvratnog leta, nemojte da me poslušati. Znači, još jednom Franko Kras, 30. avgust 2012. godine, letim za Milano Berman. I još jedan moj prijatelj, moj friend iz Kolumbije.